Ćao društvo, sada na recenziji, jedva smo ga našli, Massey Ferguson 565. Traktor ima 65 konja. Ovo je ponosni vlasnik, čudno mi rekao šta je ovo. Sad od vlasnika čujem, evo da snimimo traktor i malo ćemo da damo gas. Da vidimo manometre. Pritisak ulja. Daj još malo gas. Gospode Bože! A trapovi su jaki! Pogledajte ovo! Vidite vi ovo! E, samo da pitamo vlasnika da se predstavi i koje godište traktor? Voda je ono iz 69. Ovo ko je imao 69. godine, stvarno je bio bogat. Ovo je stvarno mašina. A da li biste prodali, koliko tražite? Ne, ovo je oldtimer. E, ja vam se zahvaljujem i samo još jednom da snimim manometar. Pica kulja na leru. A sad malo gas. Dobro je, radi sve. Wow, gospode. Joj, vidi, rotaciona boš pumpa. Stvarno je atrakcija. Ovo je atrakcija, ovo je za muzej. Hvala puno gospodinu. Mnogo je brz traktor.